I tad shvatim šta mi ne prija, a to je samoća. Samoća me nikako ne prija. Ne bukvalno samoća. Svi smo mi jedinke za sebe. Jel? Sami sa sobom. Ali kad vas neko izoluje, onda sam shvatila i odlučila da ja se svesno izolovati neću. To sam morala jer sam bila pretnja drugima, ali sam shvatila da to nikad nije rešenje za moj život. Meni energija ide od mojih ljudi. Od pozitivne energije koju ja imam ne samo u porodici. Ja se samo s pozitivnim ljudima družim. Ja sam presrećna što ja takve ljude oko sebe imam. Žao mi je što sam i opet okupila, ali okupljam stalno pod izgovorom ako morate doći. I oni sad imaju više vremena za ta druženja, jer sad shvataju moju situaciju i onda im nametne im to da cene više život. Ja to stalno spominjem, jako mi je žao što za sahrane uvek nađemo vremena. A za druženje uvek nađemo izgovor da baš tad ne možemo. Pred vama otvaramo jednu priču koja će biti, nadam se, za mnoge inspirativna. Nadam se da će naići na pravi odziv kod vas, mojih gledalaca. Moja današnja gošća jeste Andreja Matijašević, moja prijateljica, inače diplomirani farmaceut, žena koja je pristala da bude gošća podcasta Vivere, život kao takav. Ništa nije slučajno, naravno. Između dve hemoterapije ona sad prolazi kroz jedan poprilično težak period u svom životu, ali je pristala da sa vama podeli svoju priču i da možda one koji prolaze kroz sve ovo obodri. Andreja, hvala ti što si odvojila vreme i što si došla. Rekla si mi da se spremaš da sutra kreneš, ali tako, sa novom turom sutra me taj drugi ciklus hemoterapije. Ajde da se vratimo na tu 22. godinu, kada se uspostavlja prva u nizu, ajde da tako kažemo, dijagnoza. Da li su postojali neki znaci koji bi bili možda znaci upozorenja za tebe? Prvo, hvala što ste me pozvali. Nadam se da će ovaj naš razgovor zaista nekom pomoći. Ja o svom problemu, inače o problemima u životu pričam. Ne čuvam to za sebe i imam nekako želju ne da ljude opteretim, nego da im skrenem pažnju na neke stvari kojima svima mogu da se desi. Tako da sam ja do 2022. mislila da sam najzdravija žena na svetu, da sve mogu, da sve hoću i da ne postoje prepreke. Što se tiče znakova, toliko puta su me pitali lekari da li sam imala ovo ili sam ono. Jedna od prvih pitanja su bila da sam ja osjećala umor. Ja ne znam ženu koja u mojim godinama, u tim godinama koje sam ja bila tad, to je preko 50, nije umorna uvek. Znači uvek smo između posla, obaveza, dece, prijatelja, roditelja i tako dalje. Tako da taj umor meni nije bio neki znak da se nešto sa mnom dešava. To što se kod mene javilo, znači ja sam bolela od karcinoma rektuma, simptomi koji su bili znaci uzbune, što su već bili zakasni znaci, a to je bilo krv u stolici, vrlo česta stolica i vrlo tanka stolica. Naravno i to sam nekako prihvatala da je to slučajno, imala sam jako puno posla, kao i uvek, ali te godine baš je bilo jako puno posla, ja sam morala nešto da završim i 3 meseca sam svesno odlagala kontrolu. Posle 3 meseca, znači to je bilo od januara do marta meseca, ja to odlažem i onda odlazim kod prijatelja da vidi šta mi sa tim hemoroidima. Tad se shvata da to nisu hemoroidi i tad kreće jedan vrtlog, jedno ludilo, ne samo u mom životu, nego u životu svih oko mene. Uspostavlja se dijagnoza koja podrazumeva, dakle, i operativni deo. Kako tebi to sad sve izgleda? Dakle, ustanovljena je dijagnoza, sa druge strane imaš porodicu, imaš sebe. Kako gledaš na taj period? Dakle, i na odluke koje si morala tada da doneseš? Pa smatram da u životu neke odluke moramo brzo
rešiti i doneti, a neke mogu malo da pričekaju. I to je taj neki ravnoteža koju stalno želimo u životu da postavimo i mislim da je čak i bolest poremećena ravnoteža u životu. Jer sad neke odluke u mladosti donosimo drugačije kad smo odrasli ljudi, a drugačije kad saznamo da smo bolesni. Suprug mi je jako velika podrška, deca, što bi moj brat rekao, ja sam uža porodica, prijatelji, znači ja ne znam kako bi bez te pozitivne energije oko sebe. A zašto naglašavam suprug? Suprug se bavi teškim pacijentima i čovjek je koji rešava problem odmah. On je profesor, inače da, lekar. Da. Jeste, lekar je i on mi to saopštava u momentu i saopštava mi stvari koje uopšte nisu dobre, ali smatra da moram, jer su, sad neću baš da kažem tačno, ali recimo da sam ja u četvrtak saznala, mi smo u ponedeljak krenuli sa lečenjem, ne znate više tu vremena, znači mi smo saznali da sam ja u nekoj fazi kad ja ne mogu da se operišem. Znači, karcinom je potvrđen, maligni karcinom je potvrđen sa zahvaćenim velikim delom i reknuma i debelog creva. Odbijena je operacija ili je nemoguće da se to izvali ili se to proširilo. I to shvatam na osnovu toga što je on otišao na kongres, na Kopaonik u petak. On koji je jako posvećen svom poslu, on je umesto u nedelju se pojavio meni u subotu prepodne. Znači, već sam sam. Znači, verovatno svi upoznamo svoje partnere toliko dobro da ne moraju da govore, dovoljno da se pojave i pogledaju. U subotu ujutru mi je bilo jasno da to zaista ne valja. Imam uvek više planova. Znači, u toku mog lečenja je bilo nekoliko tih karcinoma i nekoliko situacija koje smo mi morali zajednički da donesemo. To nije odluka samo moja. Ja smatram da to zaista mora da bude timski. I ako naglašavam, to nije bitno ko vam je tim. Da li vam je to partner, da li su vam to deca, da li su vam to prijatelji. Mislim da timski u životu treba igrati. Nekako je lakše. Ja sam do duše bavila se sportom. Trenirala sam stolni tenis, koji svi kažu da je individualni sport. Ja sam najbolje igrala kad smo igrali ekipno. Kad sam ja znala da moja pobjeda znači za moju ekipu. I tako sam jednom toliko dobro igrala kad niko nije očekivao od mene i imala sam zelene petle i oni su svi navijali za mene kao zelene petle. Ja sam bila presrećna što sam ja doprinala da moja ekipa pobedi, a kad sam igrala kao pojedinac, nisam imala toliko snagu da se borim samo za sebe. Bilo mi je žao ako se ona rasplače preko puta stola, ako vidim da je tužna, ako izgubi. To me nekako remetilo. Tako da ja nekako u životu timski igram i to mi puno znači. Dakle, ustanovljeno je da je nemoguće da se uradi operacija. Koji je predlog bio onda? Mi u životu imamo više planova, uvijek to zovemo plan A, B, C i mislim da to nije loše, jer čovjek ako se uhvati samo jednog plana, često ne ide u život baš tako planski, to sam više puta i sigurno mnogi od nas smo doživjeli. Tako da te opcije planski smo mi prihvatili, bila je operacija pod A, da se operišem, otpala je pod B, da ćemo pokušati da se zračenjem smanjimo taj karcinom do te mere da može da se operiše, jer su prihvatali hirurzi do određenu veličinu bi oni operisali. I plan C je bio, ako bude to više zahvaćeno, morat će da uradi toliko operaciju i toliko vađenje toga da ćemo doći do trajne kolostome, što je meni delovalo to već neću prihvatiti. U tom momentu. Sve se to posle promenilo. Za koju su se opciju opredelili kod tebe? Za opciju C. Opcija A nije mogla, opcija B zračenjem smo došli do tog. Zračila sam jako puno puta, 30 zračenja sam dobila, uz početak hemoterapije na početku, na kraju. I kad sam imala tako 1000 nekih razmišljanja i deca su mi rekla, mama, što razmišljaš o 1000 planova? Nije tata uvek rekao, živimo današnji dan i živimo i rešavamo problem po problem. Koji je prvi problem? I u stvari koji je prvi cilj? Pa rekao da izdrži 30 zračenja. Kaže, zaustavljamo se na tome.
Ja sam 30 zračenja izgurala kako treba, uvek to ne kontroliše, da li su lekociti dobri, da li ovo, da li ono, psiha mi je bila dobra, uz podršku svih, naravno, i plakala sam, i strahovala sam, i nisam spavala, sve to bilo, to je normalno. Ne bi bilo normalno da ja to prihvatam, pa dobro, tako je kako je, pa naravno da se borim za svoj život i mislim da je to nekako, ja smatram da je moj život meni dat kao blagoslov, znači ja sam ga dobila i smatram da treba za njega da se borim i da odgovorno pristupam svemu tome. Tako da je tih 30 zračenja sam prošla, sve kako treba, zadnje zračenje ide uz hemoterapiju i sledeći dan se ja budim, to nam je godišnjica braka, mislim, izdržala sam hemoterapiju, sve je dobro, ja ne mogu da ustanem iz kreveta. Kreću toliki bolovi, verovatno su posledice zračenja, ja sam, što kažu ljudi, spržena, imam nove rane, otvorene rane, defekacija je jako bolna, da ne kažem, uvek sam pod tušem da bi taj hladna ta voda meni omogućavala koliko toliko da mi ublaži bol. I znate, od tad razmišljam, kad kažu ljudi, jako je bitna vera i da želja. Sve je to u redu. I treba svi da radimo, da nam psiha ostane kako treba. Čija psiha je druga priča. Ali jedno sam ustanovila i uvek se tome molim Bogu, da nemam bol. Ne znam da ćete se složiti. Apsolutno. Ali je bol nešto što toliko remeti čoveka. Vi tad ne možete da razmišljate, bit ću pozitivna. Vi samo razmišljate da prođe bol. I znate, pitali su me, svakakva pitanja sam ja imala od strane svojih bliskih i kolega, da si nekad pomišljala na nešto. Nisam nikad pomišljala na tako nešto, ali moram priznati da sam u jednom momentu toliko me bolelo da sam pomislila samo da prođe. Nisam ja htjela da umrem, bukvalno. Samo sam želela kako god treba da se završi, nek se završi, samo nek se završi ta bol. Tako da je nešto što sam u svom životu i u svojim borbama shvatila da moramo prihvatati da bol moramo suzbijati. Da bi organizam mogao da funkcioniše. Organizmu treba snage, energije, a da bi to postiglo, mislim, to vam pričam zato što sam ja farmaceut, koja je radila sa lekovima dugo, pa sam onda otišla na mesto gde se više sarađivala sa svojim kolegama i svi bi rekli, ja, vi farmaceuti samo prodajete lekove. Ne, mi jako puno savjetujemo, jako puno imamo znanja da prepoznamo u čoveka kao individu. I da svakome posavjetujemo ono što treba. Neko se plaši od lekova, neko je tabletoman. Mi kao farmaceuti ne volimo puno lekove, zato što znamo i da ovo je njihovo neželjen efekat i nuspojave tih lekova, ali opet prihvatamo kad treba, da lek treba. Znači, često zloupotreba lekova napravi neželjen efekat. Znači da se ne pridržavamo doze, da se ne pridržavamo vremena uzimanja i tako dalje. Ja sam, nažalost, u svojoj porodici, majka mi je bila farmaceut i ponašala se ceo život kao farmaceut. Mislim da smo svi u životu tako. Otac mi je bio profesor fizičkog vaspitanja. I kad mi je mama iznenada umrla sa 62, kockice su se popadale, moj otac se izgubio bez tog jakog oslonca, čovjek koji u životu nikad nije pio lekove, počeo da traži spas u lekovima, da umanji tu bol, da umanji nedostatak, tugu. To ne može da reši lek. Lek može toliko da ga uzimate da vi ostanete u toj ravnoteži. Tako da sam ja malo zbog oca u početku odbijala bilo koju vrstu leka. Majka kad mi umrla, tad sam imala dete 10 meseci, kad su mi dali, tad mislim Demetrin, shvatio, daj Demetrin, će majku vratiti. Niti ću ja dobro uraditi u svom malom detetu kome sam ja još uvek potrebna. Ja sam tad odbila da pijem bilo koju vrstu lekova za smirenje. Sad, kad sam se razbolala i kad sam došla do te faze da je bol tolika da mene remeti, onda sam prihvatila da to moram da regulišem. Znači da postoji doza, postoje lekovi i od tad sam se ja postavila kao pacijent.
da li ti je poznavanje fiziologije, s obzirom na to da si farmaceut, da li ti je to u ovoj situaciji odmoglo ili pomoglo? Pa znate kako, ja kad sam došla na ovo radno mesto, bila sam sekretar farmaceutske komore ogranka Vojvodine, bilo je u jednom momentu žao što sam izašla iz apoteke, ali jedno farmaceut je uvek farmaceut. A ja sam farmaceut postala kad sam jako malo posedela na klupici pored mame, pakovala kombinovane praškove sa njom, tako da ja ću uvek biti farmaceut. To jeste meni, mislim da je čak više mojim lekarima bilo lakše, nisu morali puno da mi objašnjavaju. Ali do neke mere, složit ćete se, onkologija je jako specifična jedna grana medicine koja, daj Bože, pa zaista se najbolje razvija i novi lekovi, puno toga se ulaže u to, verovatno zbog toga što uzima jako puno. Ali mora da postoji granica kad si ti stručan za nešto, a kad se ti postavljaš više kao pacijent. Ja svojim svim lekarima koji me leče maksimalno verujem. Ja možda više pod pitanje postavim njima kad razgovaramo, ali verujte mi da mi je to samo na početku. Kao što mi je suprug rekao na početku o čemu se radi, koja je vrsta, kako se zove im prezive, nikad ga više nisam nazvala, oni su ga nazvali tepajući. Zato što je to jako dobar karcinom da se desi tu gde i se desi, ali ne da Bože da se desio na plućima, vidjela sam da su oduševljeni. Ali oduševljeni su zato što su shvatili da postoje lekovi, postoji kako se to leči. I onda se shvate da je to zaista nešto usko, specifično, stručno, da se ljudi godinama edukuju, rade na tome da to saznaju. Tako da sam ja samo kao farmaceut njih ispoštovala, doze uvek prihvatam, ako imam pod pitanje, pitam, odgovor uvek dobijam, ali pratim kao pacijent. Znači svoje lečenje trudim se da bude pacijent, da ne pametujem, da ne odbijam. Kao svaki čovek uvek imate neki strah i možda neko pod pitanje, ali više čak se trudim da i to njima prenesem, svoje iskustva kako bi oni mogli u tom lečenju da to primene. Recimo šta je specifično za ovu priču, da sam ja farmaceut, pa ja kad sam imala te strašne bolove, samo morfiju nisam htjela da primim, počinjem da uzimam i jake analgetike koji farmaceuti drže pod ključem i tako dalje. O tome sam shvatila o čemu se radi i počinjem da uzimam lek i lek ne djeluje. Pa kaže, možeš češće, pa na 4 sata, prvo je bilo na 6 sati, pa možeš na 4, pa možeš na 2 sata, nešto ne valja. I sad ću to ispričati javno. Lek se uopšte nije resorbovao. Nije stigao? Nije stigao da se resorbuje. Lek, pošto je specifičan, ima jedan oblik, onako ovalni oblik sa nekim brojem. I ja, pošto sam sve što se izbacuje iz mog organizma morala da pratim, ja sam videla da taj lek potpuno se izbacuje iz organizma. Ne resorbovan potpuno. Znači ja sam slikala. Zato nije mogao da stigne da loži pol. Onda sam poslala i svojoj bratalnici koja je na fakultetu, pričala sam sa svojim kolegama. Znači to je nešto meni bilo zanimljivo kao farmaceutu. I onda sam naravno ispričala svojim lekarima što su se oni iznenadili. Jer ne znam, resorpcija ne bi trebalo da se desi tek u crevima, trebalo bi ranije. Znači, gde će se lek resorbovati, zavisi koji je oblik leka, kako je napravljen, kako će da deluje, na koliko sati ćemo ga primeniti. Očigledno je meni toliko bilo, to je bio neki znak da je meni zahvaćen dobar deo. Upravo to, dakle, dogodilo se ono što ti nisi želela, a to je kolostoma. Ali ti nakon toga funkcionišeš dobro, dakle ti si to prihvatila i sada život ide dalje, je li tako? Tako. Ja to što sam rekla suprugu, to neću prihvatiti, to sam promenila mišljenje kad su bolovi krenuli. Kad su bolovi krenuli, kad sam ja shvatila da ovako ne ide, jer ja kad sam zračila, posle toga to su bili najjače bolovi koje sam imala. Razumijete, onda on kaže, opet imamo Andrej opcije A, B, C, na tebi je, ali ja ti predlažem to i to. Znači uvek je bila opcija. Da li ti je bilo lakše posle? To je nešto što zaista ne da olakšava, nego
promeni, samo prihvatite. Znate kao, ja sad imam decu koji su u pubertetu, koji ima jako bitno da imaju ravne stomake, mišiće i tako dalje. Dođete u godine kad više nije fizički izgled toliko bitan, nego je bitno da vi dobro funkcionišete, da se vi dobro osjećate. Ja sam bila presretna kad smo mogli doći. Znate, kad imate cilj, moram doći do tog perioda dok oni mogu mene da operišu. Ja više ne pitam kako će oni operisati. To bi bilo sad mešanje, razumete? Ja prihvatam da me operišete, ali ja neću stomu da mi stavite. Pa sad mešam se njima u njihovu stručnost, ako oni procene da to tako treba. A da vam ne kažem da sam ja operisana, kad je moje dete slavilo 18. rođendan, ja sam rekla da ni slučajno ne pomeramo, ispalo je da lekar meni odredio datum tad. I sad bi neko rekao, ja ne pomeram, ja moram da proslavim sinu rođendan. Sve to ide zajedno, živimo sa svim tim. Ja sam samo rekla, ne pomeramo ništa. Ja i tako ne bi mogla da prisustvujem tom rođendanu, a neću detetu da uskratim. Pa ja sam svoje misli time, kako da vam kažem, misli skrenula u tom pravcu. Mi smo razmišljali koga ćemo pozvati, drugari su samo u pitanju, drugarice, gde će se organizovati. Pa ja sam samo o tome razmišljala. A najveći, kako da vam kažem, mene iznenađenje, mi smo ovako dosta vesela porodica, ali uvijek imamo iznenađenja razna. I sad pre moje operacije i pre nego što će on slaviti taj svoj 18. rođendan, on dolazi s kapuljačom na glavi i kaže, mama, imam iznenađenje. I skida kapuljaču, on je beo kao vaša kost. Ofarbao se. Ofarbao se, izblešlo se u belo. Znači, to što ja sutra treba da idem u bolnicu, to uopšte nije bio problem. Nije problem više kako će sad papiti da trenuši. On je vrlo specifičan, voli nakid, voli da se oblači, voli tako da eksperimentiše. I meni je to, recimo, bilo drago što sam ja kod svoje dece videla da oni nastavljaju da žive svoje živote. Znači, on je razmišljao o sebi. Ćerka mu, sestra mu je sve organizovala. Znači, svu organizaciju, on je samo trebao da brine o tome kako će se obući. Sve ostalo je ono organizovalo. Ja odlazim u bolnicu, operisana sam od C. Saopštavaju, ali ja se budim. Razumete me, ja sam dan pre toga ste u šok sopi i jedino što želim da se probudim i da i dalje vidim ono drveće oko instituta u Kamenici, da ja moju decu čujem da se oni spremaju taj dan da odu uveče da proslave 18. rođendan. Ja se budim, ja nikog ne vidim, samo svog supruga vidim, a svi su bili oko mene, ja samo njega vidim, malo sam nadimkom sam ga nazvala, što kaže da znam da sam dobro, čim sam ga tako oslovila i ja to veče u šok sobi, deca mi se javljaju sa proslave, svi me pozdravljaju, deca mi maršu i to je ta neka energija koja ide dalje. Ja tad znam da je stoma trajna, ali to je u tom momentu nebitno. Od 22. narednih godina dobro si, ideš na terapiju, ali tako, na kontrole i tako dalje. Ovu godinu počinješ sa novom dijagnozom. Pa da, 22. sam operisan karcinom rektuma. Od sad krećem na kontrole 6 meseci i moja doktorka mi kaže 5 godina ćemo se družiti. Ja kažem, što 5 godina? Pa kaže, za 5 godina ja ti neću reći da si ti si 5 godina moj pacijent. Svaki 6 meseci se spremam za to, tu kontrolu. Na prvoj kontroli, nakon 6 meseci, rađeno sve što je trebalo da se uradi, pedi, magnedi, sve što je moglo da se uradi, ustanovljeno je da ja imam karcinom na štitne žlezdi. Kažu, dobro je, nisu metastaze, nego je drugi karcinom. Ovo rekao što je dobro, ali ajde, drugačije ga zovu, drugačije se leči, opet idem pod nož. Kraj 22. Operacija kreće, vade mi jedan režim, čini im se da taj drugi nije zahvaćen, odlučuju da mi ga ostave. U januaru 23. konstatuje se da mora i taj drugi da ide. Znači, to mi je 3. operacija u tom nizu, pa onda ide jod. I tako sam shvatila, kad primate taj jod, zbog te radioaktivnosti, vi morate biti izolovani, svi su bili udaljeni, 3 nedelje to traje, jedino moje kuće nije dozvolilo da ne bude pored mene, ali je bio određenoj
visini moj krevet, da ne bi baš bio pored mene. I tad shvatim šta mi ne prija, a to je samoća. Samoća me nikako ne prija. Ne bukvalno samoća. Svi smo mi jedinke za sebe. Jel? Sami sa sobom. Ali kad vas neko izoluje, onda sam shvatila i odlučila da ja se svesno izolovati neću. To sam morala, jer sam bila pretnja drugima, ali sam shvatila da to nikad nije rešenje za moj život. Meni energija ide od mojih ljudi. Od pozitivne energije koju ja imam, ne samo u porodici. Ja se samo s pozitivnim ljudima družim, ja sam presrećna što ja takve ljude oko sebe imam. Žao mi je što sam i opet okupila, ali okuplja stalno pod izgovorom kao morate doći. I oni sad imaju više vremena za ta druženja, jer sad shvataju moju situaciju i onda im nametne im to da cene više život. Ja to stalno spominjem, jako mi je žao što za sahrane uvek nađemo vremena. A za druženje uvek nađemo izgovor da baš tad ne možemo. Tako da ja se od tad trudim da maksimalno se družimo, da se posećujemo, da sve to što možda nisam stizala, stižem sad. Znači, ta izolacija mi je bila nešto najgore i najbolja pouka kako želim da nastavim da živim. To što ste mi pričali sa stomom, shvatila sam da tu stomu imaju mnogi ljudi, da ja kao ja mnogo bolje živim sa tom stomom nego što sam živela bez. Upoznala sam puno pacijentkinja koji imaju privremeno, pa ponovo, pa opet nije dobro. I sestru imam u inostranstvu koja mi je poslala sliku iz toaleta gde postoji, kao što postoji deo za da preslačite bebe, postoji kutija sa stomama. Znači, nas toliko puno ima da potreba za tim već postoji. Ne samo kolica, ne samo oni delovi da mogu sa kolicima da prođu. Znači, puno ima, da kažem reč koju ja retko koristim, invalid. Znači, puno imamo nas ljudi koji možda su sprečeni u normalnom funkcionisanju. Ali i to hoću da promenim. Nije to normalno funkcionisanje, to je samo promenjeno funkcionisanje. Razumete? Ja funkcionišem sad odlično, ali sad promenim. Sad, nekad sam nosila uzane pantalone, uzane haljine, zato što nikad nisam sa kilažom imala problem. I sad ja shvatim da ima jako puno haljina koje baš imaju tu nabor gde ja nosim tu stomu. Nije to da ja prikrivam, da ne želim da vide, nego neću ljudima da skrećem, uopšte pogledam na to pa da me sažaljevaju, da me nešto pitaju. To je nebitno. Ja s tim živim pa živim. Živim sa nekim svojim ožiljcima. Živim sa nekim možda proširenim venama. Svi mi sa nečim živimo. To ne treba da nam bude bitno. Ako se stvarate, to je možda i to deci isto ne treba da bude bitno, iako ih razumem. A bitno da ta kosa koja je malo procvetala, to je jako veliki problem. Rešit ćemo. Dakle, 22. Dakle, nakon kolostome kreću te operacije na štitnoj. I kažem, ta 26, dakle ova 26. počinje sa novom dijagnozom, novom informacijom, novom situacijom u tvom životu. Da, kako je to? To je 4 godine od kontrole. Znači, na 6 meseci se ja kontrolišem, ali jednogodišnje ide baš totalna provera celog tela, ali i sreće pa smo to uradili neki deo, puno tih pregleda mi imamo pre nego što odemo na komisiju i tako dalje i sve to mora da se ispoštuje kako treba i bilo je samo da ostane CT grudnog koša. Moj suprug je u martu rođen kao i ja i za njegov rođendan smo on i ja bili u Briselu i ja deci obezbedim dolazak da nam se pridruže u Briselu, njih 3. I za taj vikend smo mi tati proslavili rođendan, pošto deca vole jako puno da putuju, ja sam shvatila da više ne možemo na jedno mesto. Bitno je da se mi skupimo na jedno mesto, da li se to zove Brisel, Amerika, Crna Gora, da li se nebitno je, bitno je da mi budemo skupa. To je bio taj vikend, vraćamo se za Novi Sad, u ponedeljak ja radim CT grudnog koša, to je na meni mog supruga, koji kažemo to ćemo brzo da uradimo, ja vam zakazujem komisiju
ja već toliko puta sam već bila na kontroli da ja shvatam ako se još nešto dodaje, ako kontrola traje duže, ako moj suprug brzo odlazi negde, nešto nije u redu. Ustanovljeno je da je karcinom na plućima. Zahvaćen je desni režim plućnog krila, plućno krilo desne strane, 2, čak možda 3 režnje. Opet se suočavamo s planom ABC, znači postoji mogućnost da se izvedi jedan režanj, 2 režnja ili čitavo plućno krilo, ali to je sve plan A. Plan B, da ne može da se vadi ako postoje negde metastaze. Na snimcima se pokazuje da postoje metastaze, opet ne ide baš kako treba. Za moj rođendan idem na operaciju i suprug mi to sve saopštava, koje opcije, on kaže sve u množini, koje opcije imamo, mi tako se uvijek u životu borimo i sve mi je to predočio, odlazim na operaciju i pre operacije sam samo razmišljala da ga opet ne odbrukam kad se probudim, da ga opet ne zovem nekim nadikom. I u tom sam se uspavala i probudila sam se na mestu koje nije trebalo da se desi, a to je nisam u šok sobi, nego sam na običnom odelenju i dodirujem svoje plućno krilo i shvatam da nemam dren. Nisi operisana. Da nisam operisana. Znači plan B, ne valja. Metastaze su u međugruđu. I puno ih. I to što ste mi pitali da li mi je lakše da sam kao farmaceut, meni je lakše da mogu neke stvari da razumem i da se suočim. Vi se suočavate kad radite u apoteci, vrlo često se osjećate sa svim tim pacijentima. A još posebno kad odrastete u kući u kojoj ste učeni, nemoj da te neko moli, nego pomozi ako vidiš. I posle stvaramo svoju porodicu gde isto tako se ponašamo. Ako možeš, pomozi i nemoj čovjeka da teraš da te moli za nešto. Puno toga smo preživljavali, puno i bolesti, i tuga i svega, tako da to mi je sad bila olakšica, da sam mogla da malo, barem svoj suprugu olakšamo, to je kad se pojavio u sobi i treba da mi saopšti. Ja sam mu samo rekla, je plan B, da ne mora on da mi kaže. Znači, shvatila sam, nije dobro, ali opet postoji taj plan B. A kada bi trebalo da se pristupi planu B? Dakle, kakav je sad plan? Sad sam trenutno na hemoimunoterapiji, to je dvojne terapiji. Svaka terapija ima svoj neki nuz efekt, da ja razmišljam o efektu kojeg treba da postignemo. Proći ćemo 4 ciklusa hemoimunoterapije i to je cilj da vidimo da se to smanji. Znači, idemo na to da se metastaze unište, da se smanji karcinom koji je tu vidljiv i poprilično velik i da dođemo do operacije. To sam shvatila suočavanje sa ovom vrstom bolesti, da je najbolje ako ima nešto što ne valja da izvadiš. Pa sreća, pa postoje 2 plućna krila i vidim da je to najviše ide se ka tome kao zub. Ako nije zub dobar i ako nešto ne valja, bolje da ga izvadite. Znate, zato što ipak lek može do neke mere da to više prikrije. Da ne bude vam ipak nešto ostane u telu koji je možda neki samo prikriveno izlečenje. Tako da mi idemo ka tome da dođemo do perioda da možemo pristupiti bilo kojoj vrsti operacije, da li je to nekim nožem ili je to hiruški zahvat. Svi su upoznati sa mojom situacijom, oni jako lepo sarađuju i hirurzi, onkolozi, oni meni maksimalnu podršku daju, pratimo moje telo, opet i to, taj hemoimunoterapija. Mislim, hoću da kažem da ljudima nikad to ne ide onako po planu i mislim da ljudi često padnu, ja pa kaj to nisam mogao da primim. Ja pa ona može da primi pošto ne znam, ima tu neku vrstu pomoći ovakve. Ne postoji, znači, svaki čovjek kad postane pacijent, da li on lekar, farmaceut, on je pacijent i može svašta nam se desi. Ja namerno nisam čitala uopšte neželjene efekte leka koji ja primam.
Verujte mi da. Ja ni dijagnozu, nisam one izveštaje od lekara što dobiješ, znaš, meni su rekli šta je u pitanju, da je, dakle, metastaza i tako dalje, ja sve kasnije nikad pročitala nisam išla na internet da googlam šta je, kako je, i nisam za vreme hemoterapije isto tako čitala, niti išla, ja sam verovala u da li je to vasiona, Bog, kosmos i tako dalje, verovala sebi, verovala lekarima i time sam se vodila. Da li i ti tako razmišljaš? Apsolutno. Apsolutno. Vera mora da postoji. I neka energija, neki cilj. Znači, moramo svi imati cilj. A ja i kad mi se ovo desilo, verujte da je bio strašan šok, zato što je to ipak 4. godina, još godinu dana, pa ja treba da budem izlečena. I posle 4 godine se opet saopštava. Mama se osjetila kao da se vraća na početak. Znate, ono, kao trčite vi neki maraton i posle izvestog vremena shvatiš da si na početku. Ti sve misliš da si došao do cilja, a ne da nisi došao do cilja, nego nekako unazad. Ali opet, nije to unazad. Ja sad imam iskustva. Ja sad znam otprilike šta me čeka. Mogu da se pripremim. Ne plašim se toliko. I znate, i kad smo pričali o porodici, ja sam samo shvatila, jako je bitno šta želiš. A to sam shvatila kad prihvatila sam ja i neuropsihijatar da mi posavetuju. Išla sam na psihoterapeut, fantastičan mi je bio jedna žena koja je zaista umela da mi pomogne. I ona mi je ukazala, recimo, i to stalno prepričala i svoje deci. Pitala me u jednom momentu, ja sam pustila me da pričam, i u jednom momentu kaže: Andreja, šta vi volite da jedete? Ja stalo, što volim da jedem, ja sam razmišljala, šta treba da jedem, šta jedem ili šta volim da jedem. I onda mi prekada kaže: a šta deca vole da jedem? A ja odmah, ovaj voli ovo. Znala sam odgovor na sve šta drugi vole. I onda mi rekla: sledeći put hoću da kažete šta vi volite da jedete. Znači, svi smo mi individue za sebe. I mi moramo znati šta hoćemo. Ja imam 3 deteta i svako je priča za sebe. Ja se prosto oduševim kad vidim da je neka genetika moja u njima, pa kao lakše ih razumem. Ćerka je ista na tatu i onda tako i supruga upoznajem preko svoje ćerke. Znači, to je ta neka... Hoću da kažem, svaki organizam ima svoju energiju. Ja u te energije da osetimo međusobno i da delimo. I ne treba da budu iste. Često budu iste pa se odbijaju. Znači, baš treba ta neka različitost. Ali opet, samo da cilj bude isti. A mi kad smo se okupili i kad je predočeno iz porodica kao ovako sedimo za stolom, nije baš okrugli, ali imamo sve ista prava da kažemo i da pitamo i tako. I onda kad su me pitali šta ja hoću, po tim sećanje kako me ona pitala, ja sam samo odgovorila: ja želim da živim. A kako? To ćemo vidjeti. Da li ću ja živjeti s 1 plućnim krilom, da li ću se 2 pa se režnjem. Nebitno je, želim da živim. Naučila sam da prihvatam promjenu u životu i da nastavim da s tim promjenama živim. I nebitno je da li imate stol, da li imate 1, 2 plućno krilo, bitno je da možete da nastavite s tim da živite. Rekli su mi, kaže da neću moći da trčim. Bože, rekao, nikad nisam ni voljela da trčim. Tako da sve ostalo i mnogo. Andreja, približavamo se kraju, ali želim da završim naš razgovor koji je bio fenomenalan. Nadam se da je nekome, to jest mnogima je sigurno pomogao. Da li je moguće, a to, eto, pitam iz sopstvenog iskustva, ja sam imala planove. Ja sam i u najtežim danima imala planove. Dakle, šta želim da uradim, gde želim da odem. Kakvi su tvoji planovi? Osim da sad prođe ovo kako treba, naravno, nego za dalje. Moj plan je da živim punim plućima ili jednim ili sa 1 plućnim krilom, nebitno je. Da uživam životu, da imam snage da prihvatim sve te promjene i da im se prilagodim. I da budem neko ko okuplja ljude, koji skrenem pažnju da život jako brzo prolazi i da mi moramo nekada ga zaustavimo i da živimo u trenutku.
mladi ljudi misle da sve nešto neće stići će, ali mislim da nam duhovni mir i neka pozitivna energija i druženje s ljudima. Mi smo prošle godine pravili žurku koja se zvala Žurka za život. I kad su me pitali šta je povod, to nije dovoljan povod. Nikad se lepše nismo proveli, tako da je moj cilj da napravim sljedeću žurku. Samo kaže, ne smijem puno sad da se družim, treba ove terapije da primim, nešto su mi lekoci pali, pa jedemo slaninicu svi. Tako da ja se iskreno nadam da će biti puno lepih dana, puno lepih događaja, puno razlika za sreći. Mislim da zaista moramo biti zahvalni što nam je ovaj život dati, maksimalno ga iskoristiti. Ne samo za sebe. Treba da budemo nasmejani. Ne treba da me neko sažaljeva, a verujte mi da na tom institutu za onkologiju toliko pozitivni ljudi. Mi se tamo ih šalimo i smemo. Nama to treba. Ne treba nama sažaljenje. Nama treba samo da imaju ljudi vremena za nas, da imaju dobru energiju, da to podele sa nama. Meni ljudi nikad, moja deca nisu bolje jela nego kad je malo bolesna, svi šalju. I Šapca stiže hrana, odatle, znači moja kuća se ne manjka im ništa, dok malo odmara. Tako da, samo napred. Andreja, hvala ti puno. Hvala ti puno na ovoj predivnoj priči. Upravo ti rekla si da ne želiš da budeš samo, želiš da okupljaš ljude oko sebe. Tvoja priča će sigurno okupiti jako puno mojih gledalaca. Hvala ti na iskrenosti i na ovoj prelepoj priči. Hvala vam što ste pozvali. Nadam se da ćemo stvarno uspjeti da ne treba da se ljudi zatvaraju. Ne znamo što nas čeka posle ovog života, ali dok ga imamo, treba da živimo sa ljudima. Ljudi su najveće bogatstvo. Hvala ti puno, Andreja. Hvala i vama što ste ostali uz nas. Iza nas je jedna malo ovako potresnija priča. Nadam se da će biti podstrek drugima, da će oni u onome što je Andreja rekla pronaći nadu iza sebe. Nikada ne treba izgubiti nadu, treba biti pozitivan. Vidimo se uskoro sa još nekom zanimljivom pričom i vidimo se, čuvajte se, budite vam zdravo. Pozdrav!